Evo ga, došao je Tomislav. Pozdrav svima. Tomislav je pederčina. Opa, nemoj me pred ljudima opa. Tu otkrivat. E, nije u ovako, redu od tebe. To je neko, brate, Paličko jezero. Ne znam. Paličko jezero. U današnjoj epizodi user joined our channel. Ćemo da pređemo misiju koja se zove Mission, ovaj. Zove se... Zove se... Bridge, družiš. Zove se Kazino. Kazino. Kako se zove devojka u Kazino? Imenom. Nije nego dođi. Sam rekao. Dođi. Kako si uništio ovo? Si bacio bombu na... Ali može samo da se isključi. A, da ne bi trošio ref koje čombe bacaju bombe. Da ja da isključim, begaj tamo, ti si to ugasio već. Aje bre tamo bre, aje bre pope bre. Aje moj. Što nisi rekao odmah, vate. E da, ajde silazi dole, kako si ići u pičku mač? Stepenicama. Brate, ko promašio? Ja! Ja. Voliš jaja ili šta? Neka nek bega. Amo nek doći. Ubit će me. Gdje će te ubiti, si normalno. Kako ja da skočim dole, bat? Znaš, tu neće uginut, sam skoči. Malo po malo. O. Ostavi mine. Oću. Ajde. Čekaj, ovih ima mnogo ovdje, ajde malo počistimo, brate. E, što mrzim kad me tako odvale s ovim... Mamu ti jebe, brate. Ovaj će na minus se nabode, ne sekiraj se. Dođi, dođi. To sam i kazao. Evo još jednu da postavimo. Pazi leđa. I stranu. Rokaju nas sa svih strana, vat. Vežu unutra, vat. Ovaj će na minus se nabode, da znaš. Kolima. Begaj unutra, samo sakri. Ne moraju oni baš. 2 minuta odbrani malo sutra, vas. Ajde. Dođi. Znate, ovo je teško jako odbraniti, oni sa svih strana dolaze čečerno. Eno, neko auto ide, vat, opet. Nekaj ovo je moj. Aj beži gore, aj beži gore. Bro? Uzao sam ammo. Ili ammo. Puh bre, puca na mene. Ja moram da... Opa. Sakrivaj se. Nisi ti mečić. Gore na spratu. Kad se popnu stepenice, odmah iza stepenice, tako reći.
Nek dođu, nek dođu, sačekaj 3 sekundi, nemoj da juriš. Pet sekundi, opa, idemo 5 sekundi. Mi smo ovo prešli, a? Odlično. Yes. E, sad ćemo u to ime da ukrademo ovaj autić. Vozi, ajde. Pa ga je u jepek. Je li ima gepek? Nema gepek. Dobro bi da je napred, ali nema, ba ne da. Čekaj, moramo prvo s ovime da se... obračunamo. Kake vi ste bre nula za mene. E čekaj samo da uzmem. Meći ćeš malo. Ja bi baš mogu. Opa, uzeli smo meći će. Idemo. Aj vozi, ne. Samo se prebacim. Samo se prebacim na kuglicu, razumiješ? Ja opet brate. Ispade. Šta je? Jebote. Ovaj dolazi. Tu je levu stranu, ako ima neku tamo. Još jedan kombi dolazi. Još jedan kombi dolazi. A ne znam, stvarno, jedino je da. A da, ovo mora da se promeni nešto, vrati, ne može ovako. Dođi vamo. Vidio se vrti u krug, vidi ovo, brate. Vidi ovo. Ko se vrti? Vidi ovo. E kaj? Ko se vrti u krug? Ne vidiš ga? Koga? Ovo je ovdje, ispred mene. Vidim ga da leži. Kod mene se vrti u krug, brate. E kako ti misliš da ja prođem ovdje s Lamborghini? Brate, ja ću proći, nije problem. Mora da voziš fino, mora udar gospodin čovjek, brate. Evo ja ću da vozim, sjedi. Ja ću malo ti razglavim put. E, a što nismo mi uzeli ovo? Accessory case, brate, a što ti meni to da objasniš? Gdje ti je accessory case? Eno ga. Ja, ja sam. A pa ja nisam, brate, ko je to pravda, brate? Ja ne vidim da je to. Ne vidiš kad si uzo, brate. Uzem Lamborghini, pobegnem. Može. To nije u redu s tvoje strane, moram ti reći. Devet puta 39 magazine. To je nešto. Jebate. Uzao sam, možemo dalje. Sljedeća misija bi bila... ne znam, brate. Mission. Ajde, hoćemo, ne, nećemo to. Ajde, ovdje. Imamo tu side mission i ovo i ono, ajde. Ulebasti, jeve. Da, gledam da ga ne oštetim. Up!
Oštiti mi auto, brate. A jevo te. Ko je li ja? A jevo te, le, stvarno. Gdje je to? Nema smisla to što radiš, stvarno. Uvijek je kriv onaj koji ide od nazad. Šta je uvijek kriv? Onaj koji ide od nazad. Život je to istina. Ne prilagođava. Život je to istina. Uuuu, evo ih ovi, brate. Ulebac ti je. Pobiti nje ove, ja ovdje dalje, brate. Ne, pogineš. Ovo ne valja, brate. Si pobio? Koga bre? Nisi, a? Ne znam koga bre da ubio. Odvalio sam tu, jedan kamion je ostao. Ovaj kamion... Ubio vam mamu. Evo, i ove sam ja ubio. Gunao sam ih sa lipice. Jebi ja jebo mate, dođi vam se. To smo uzeli, ja moram da ubijem još ovog jednog. Rešeno je. It's done. Idemo nazad, uzemo pištolj. To. To tere, tere, čekaj da ja uđem na gunera, vraćaj se nazad. Jesi vidio da sam ti obeležio? To ima da se... Neka... Gasi muziku. Pištolj misija da se odradi. Tako je, gazi civile, nema veze. Kad smo već tu? Pa jeste. I to što kažeš. Pošteno. Tu zoveš što visam. A vidim, brate. Okreći se i nazad se vraća. Da, odleću. Civilijanka, brate. Kaka ludost. I ovo je odvrkno. Ovo sam ga nekako.
Palim svjetlo, brate. Poštujemo propis. Sada sam za tebe, ali ja imam blizu. Sad sam upravo pobjedio stratešku bitku. Gdje sam bio outnumbered 10 na 1, znači. Ne mogu vjerovat. Jebo šta. Šta reče? A su oni ovdje rastrkani, već? To mi je ništa čudno jako, već. Dobre, Jovin. Pa to mora Jovin da ide. Nije loša ova puška, bate, ne znaš. Odlično. Mogu li da razmislim jedno, dva, tri dana? Možeš. Ja mislim da sam ja ove poroka. Imaš ih ti tu još, kako hoćeš. Evo ti. Eno, to je sve. Lezi bre dole. Brate. Pa jebi ga. Ništa nije u mene, nisam mogu ništa da uradim. Sve mi nisi rekao da hoću da ga prikolješ. Što mi nisi rekao ranije. Da si John Trasaro manije. Opa, upuzao sam televizor. Eto narod, otprilike, to je to, ove smo počistili sve, ovo je dobar kalašnjiko, samo kad bi imao neki normalan nišan. Sve smo ih počistili, u narodnoj epizodi vidjet ćemo misiju koja je otprilike mission koja je ovdje. Tako da gledajte nas u sljedećoj epizodi. Mare i Džombe bacaju bombe. I lajkujte, šerujte, subajte. Germanija je picurina i tako. Nije jeo pečenje pa onda sve mu teško palo. Ovog ću ja da prikoljem. Ček za kraj. Ovog ću ja da... Džontra? Dođi, dođi. Imaš tu čast i privilegiju. Da ga prebiješ. Ko vala u kupusu. Meni ga vamo, ček. Miruj. Ko te to važno na čelo, brate? Meniste to... Čekaj, ne mrdaj ga. Meniste to viran kanister, gospodin. Tuza. Sad više nema. Narode, čujemo se. Pozdrav.